страшно сплэша, вора. Не. Не, не, не. Не сплэша. Vidimo. Nek, samo nek dola, samo nek dola. On će moć kasnije build fighter kaj. Ko solo. Hoću upit ovog veva, sam sam želim. On ima full mes, ljudi, dalje. Ili meni je ovo bug, what? 100%. Čekaj, bude. Bravo! Heal, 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 heal. Nice, dobije kill. Pusimo kaj, imamo se... Pusimo kaj. Buraz. Šta ti on? Bija bubak. Pa ovaj buba free. Buba koreli. Buba koreli. Jela brat, nije tu. Alo, nema niko živ ljudi, vinali su. Nema niko živ. Vinali su. Pa ko je živ? Pa eto ovi debili. Niko nije živ. Od ovih. Da. Vinali su FNCS. Da, vinali su. Da. Samo da se ne glupira, nemojte lika znači. Bravo, uzaj kill, uzaj. Observato Vina vidi, Buras kako si bio. No, iznad svih su pa znaš. Vina game, Vina game, hoću bit hype, hoću bit... Vina game, Vina game. Vina game. Bravo, Vina game. Au. Nije. Znaš da Vina 100%. Kako doktor, kako doktor? Bojica su loju. A ne Vina, sorry za spoja fejla i ovdje. Jebi ga, bret. Jebi ga, troko je, ne. Bravo, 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 vinali sam. Au, ja znam od tamo, zato sam ti rekao full gledaj Kena. Ja sam otvorio Twitter i vidio sam. 300 pomoć. Upali live. Oni je... Znači, ja sam znao da su oni vinali. Ja Ken doktor, Ken doktor od prvog movinga. Leon, ja tebi kažem.